I pozdrav svima, ljudi, Kovalski bro ovdje. Danas ćemo da snimamo Shadow Fight 3, 178. epizodu. Danas ćemo da se fajtamo duelima sa dva oružja, Legendary i Unique, a to je Arbitrator i Sinitr. Pa idemo znači u duelima. Okay. I da menjamo, idemo prvo da promenimo oklop. Znači menjamo oklop, fajtamo se u Divine Retribution. Znači idemo da nađemo taj oklop. Divine Retribution, še dobar je ofarbanje. Idemo, nađemo taj oklop. Evo ga, blizu smo, evo ga. Evo ga, menjamo na novi šlem. To je ovaj novi Leon's Gaze. Idemo njega dužim, što je da se da super, malo je zatvoreni. Okej, okay, si ovo, okej, okay. Evo karbitrator. Posjedimo na Siniter. Znači dve runde, znači četiri duela ćemo da igramo danas ukupno. Samo možemo da primjenimo Special Smalls. Možda imamo Caveman's Rage, pošto nije dobar ovaj, za arbitrator. Tako da je super. To sam rekao i u prošloj Shadow Fighter epizodi, kad smo se fajtali sa Ornate Wohanderom. Idemo na duele, da vidimo kakvi su neprijatelji. Da smo malo možda jači. Shadow King. Ok, znači ovo nekih kao Shadow Kralj. Kao Sentin Kralj ili Shadow Kralj, tako nešto. A ne znam ko smatra gdje Shadow Kralj. Znači, ljudi, uskoro ću da, kad završim ovaj Shadow Fight 3, možda uskoro ću da snimim novu igricu, koja je najnovija i izašla 2020. godine. I mnogo je dobra. A za to novu igricu moram da dobijem ili da kupim najnoviju stvar, da bi mogao da igra. Pa? Okej. Okay. Opa, opa. Okej. Okay. To udari ga na lopa, to je impena lopa, tako je. Tako tasku impena lopa, idemo dalje. Ovo će malo, ova cijela epizoda može malo duže trajeti, ali u redu. Nego ostale epizode, ali u redu je to. I može tako, nek bude malo ima malo dugačka epizoda. To. Ma da je buki, ovaj, kako beše, samo strata, imam luk i strelu, to je bolje. Idemo na još jedan duel, pa posljedimo na Siniter. Mnogo dobar mač. I to je Unique. S kojim smo radili i posljednje rušenje survivala. Šta je? Što imate i tu epizodu na mom kanalu, pogledajte je obavezno, dobra je epizoda. Malo se povećamo s ovim coinsima, ali ne sa coinsima, nego sa trofejima. Koliko igramo duela, malo više se podignemo, ali u redu. Opa, mini quest, šta smo sada rešili. A, ništa. Evo dalje. PMZ! Opa! Ovo je lik, je htio da kopira PMZ, pa je napisao PMZ. A možete da napiše EMZ, kao onaj brawler iz Brawl Starsa. Vjerojatno tako je da napiše ili EMZ ili PMZ, kao PVZ. Ko zna šta ono znači PMZ. Kao PVZ. Samo što mu treba dva, da bi bilo najjači igrica. A dobro. Koliko smije jači od ovih likova. Opa, ne znam da je ovo žensko. Može i muš, ali vidim da ima fireflies. Ne muš. On ima neki luk. No, šta me briga što se mi zemi, doći da tebe da ga mičam. Jas. A on ima Emperor Slow, ja Skylord.
to je to, pobjeda. Ali nije još pobjeda, tek prva runda. Pa super, ovo mi se zmesto sviđa, gdje pada kiš? Njako pro kišnjama, dobro je fajtiti se po kiši. Ne, što ne kažu stari ljudi, od kiše može se poraste i to je dobro. Ali pošto smo mi zatvori, ne može da porastemo. Pošto nam je oklop ofarba, ne može da se spere boj. Baf, bum, bam, dođi likando. Naleti na mač. Tako je, likando. Heh. Likanda će mene, a ja ću njega. Super. Super, vidite koji je ovo ekstra. Samo dobro što se ne ispira boja od ove kiše što pada. Jer ovo je ofarban oklop. Što je super, znaš kako je dobro ofarbati oklop? Ali nije i oružje. U redu. Oružje ne treba da se farba, je samo možda držka da se farba. A ova oštrica ne treba da se farba, zato što oštrica... nije nešto specijalno. Pa, da vidimo što smo mi popunili. Pa dobro, vidim quest. Ima 4 red ključa, super. Idemo sad na simiter. Možda otvaramo često, to ćemo na kraju da otvorimo. Često to što ono bolje, ono se fajtamo više. Simiter, simiter, gdje si simiter? Evo ga, lepi simiter. Sama, možda ga i napredimo, ali nećemo. To bi ga napredivali. Nećemo da ga koristimo, okej? Okay? I ono još dva duela. Ne. Povećamo trofej i otvaramo čestnik. Okej, okay, idemo. Genic Hero. Opa. Super. Super, super. Vidimo koliko sam sad jači. Onda vi vas, ali koliko imaju samo 27.000 item powera, imam 30.000. Za 3.000 item powera sam jači od ovih likova, ali u redu, bolje što sam jači. Što si više jači, to više pobeđuš. Opa, ovo je žensko danas, to što prepoznajem. Ne, ovo je muško. Ovo sam liđeniđa. Gas. Pljas. Ima šta ali on kao nešto znam, u stvari nastrada. Super, vidite kako je ovo ekstra. Kad igramo sa dva oružija, još bolje. Okej, dalje. Okej, on je prvi meni, opa. Opa, izbjegao sam mobili. I sad sam izbuk. Kakav sam je pro. Okej. Okay. Opa, bum, pa. Opa. Blokira ga, tako je. Opa. Pazi ovo, opa. I tako je. Do krajče. Za malo da omašimo, ali, ga, no, ali noga se malo duže razdužila i puf, udarila ga. Kako je ovo ekstra? Kada vam ja kažem ljudi da je ovo ekstra, kako se ja, kad se ja fajtam, znači svako gubi. Sad vjerojatno taj neki, ako su i kidare, da rageuju što izgubi, što su izgubili. Pa vjerojatno bi sada bi se odsubovali na moj kanal, ako bi te kidare prate. Oni bi, pošto sam ih pobedio, oni bi sada recimo odsubovali na moj kanal. Znači, unsubovali bi se i to. Ja imam manji subscriber, ali ako je još bolje. Ne kređaj, uslobodni. Ovo zna što će još urađe. Treći duel. Ver 0167. Opa, opa. Okej, idemo dalje. Okay.
Čekaj, nemo koji oponent. Opa, ovo je opet ušlo. Super. Jako je ušlo i treba bude. Joj! Ovo je koristi, džabe, tebi to nemoj Skylord. Jas! Upa! Ništa. Ništa. Pogodio sam ga u šlem. Iš. Ništa. Ništa. Evo. Samo ignorisanje može da spreči kada te udari. I stajanje u mesto, jer ne može da te udari ako blokiraš. Samo ako se krećeš, onda može da te udari, da te omete u bilo čemu, a kada stojiš u mestu kad ga blokiraš neprijatelja, lakše udati to. To je eskiviraš ga. Pa! Malo sam omašio. Jaj, sad će on kao neki ninja da bude, ali gleda njemu ninja. Opa! Paf! Dobro, šta koristiš da vadili si? Evo ti imamo Skylorda, opa, dobro ga pokupiše. Uj, ali on izbjegao ability. Ej, džabe te izbjegao nje ability, kad te Skylord okreće. Eto, Skylord je dobar luk i strela, to vam ja kažem. Vidiš kako je dobro. Njega sam još tražio u onoj epizodi 5, znači ušao dugojko 3, ali i 5. epizodi. I pre sam ga tražio. Još kad sam bio u dinastiji, šoko sam ga tražio, a vidite kako je dobar bol. Stra. U redu. Previše se ovo natripovalo. I zatvaramo chest, ajmo, otvaramo ovaj chest. Da vidimo što dobijemo u ovom chestu. Okej, opa, opa, krut pistol, to, o, i to je. Pa dobro, ništa ni specijalno. Ništa ni specijalno nije bilo ovome. Tako da je ekstra. Ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi i pozdrav.